Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je da su na osnovu 77% prebrojenih glasova četiri liste prešle cenzus na vanrednim parlamentarnim izborima. Prema njegovim rečima, pobednik izbora je Srpska napredna stranka sa 50,9% glasova, a cenzus su još prešli Socijalistička partija Srbije sa 11,23%, Srpska radikalna stranka sa 7,39% i Demokratska stranka sa 5,44%. Vučić je rekao da je koalicija oko te stranke ostvarila apsolutnu većinu na parlamentarnim izborima, što je, kako istakao, istorijski rezultat. Ukoliko dobijem mandat za sastav nove vlade, trudiću se da budem predsednik vlade svih građana Srbije, najavio je Vučić. I takođe, ukoliko od predsednika dobijem mandat za sastav nove vlade, obećavam, bez obzira na to ko kako misli, ko je za koga glasao, jer to je danas bilo demokratsko pravo i velika stvar za našu zemlju što smo imali najmirnije izbore sa najmanje nepravilnosti u prethodnih 25 godina, da nastavimo sa daljim razvojem demokratije, poštovanja ljudskih prava i da se postaramo da ove vrednosti uvek budu iznad politike. Zato ću se truditi da budem predsednik vlade svih građana. On je ocenio da je na ovim izborima bilo najmanje nepravilnosti u prethodnih 25 godina. Ništa se neće dogoditi preko noći, naš put nije posut ružama i nema tu meda i mleka, ali ćemo nastaviti da radimo za bolji život građana Srbije, naglasio je Vučić. Svi prethodni izbori su bili izbori za stabilizaciju i sigurnost zemlje. Današnji izbori su glas za prosperitetnu budućnost. Neće biti lako, neće se dogoditi preko noći, nije naš put posut ni ružama i nema tu mnogo meda i mleka. Ali sam siguran da je to sve dostižno i sve što smo govorili u kampanji, uveren sam da zajednički i jedinstveno možemo da napravimo. Nastavit ćemo da radimo za bolji životni standard naših ljudi, bolje plaćena radna mesta, bolje zdravstvo i obrazovanje i neustrašivi nastavak borbe protiv korupcije. Dugujemo to sebi. Ono što je veoma važno, to je da su ljudi u Srbiji danas rekli da neće da se vraćaju u prošlost. Prošlost ispunjenu sukobima, pljačkaškim privatizacijama i korupcijom. Danas smo na putu ka novoj zajedničkoj budućnosti. Pokušat ćemo da ubrzamo evropski put i nastaviti borbu protiv korupcije, istakao je Vučić na konferenciji za novinare u sedištu Srpske napredne stranke i dodao da će Srbija biti ugledna i poštovana u svetu. Srbija će nastaviti svoj evropski put. Pokušat ćemo da ga ubrzamo, kao što sam rekao, kompromisa po tom pitanju nećemo da pravimo, kao što ćemo ljubomorno da čuvamo svoje tradicionalno prijateljstvo i veze sa Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom i mnogim drugim zemljama. Razume se, Sjedinjenim Američkim Državama i svim drugim.